Radimo 19. zadatak prijemnog ispita za elektrotehnički fakultet 2017. godine po vašoj želji. Treba odraditi skup svih realnih vrednosti parametra M za koje rešenja kvadratne jednačine zadovoljavaju neku relaciju. Napisat ćemo najpre tu kvadratnu jednačinu i ona glasi x na kvadrat plus 2 plus m što množi x minus 6m na kvadrat plus 11m i minus 3 jednako 0. Dakle, odmah smo ovu trojku prebacili na levu stranu. Iz Vietovih formula imamo da je x1 plus x2 jednako minus b kroz a, dakle minus 2 plus m. I proizvod rešenja x1 puta x2 je c kroz a, odnosno minus 6m na kvadrat plus 11m minus 3. Obeležit ćemo ove relacije koje smo upravo dobili. I relacija koja treba da bude zadovoljena glasi 2x1 kroz x2 plus x2 kroz 2x1 manje ili jednako od 2. Prebacit ćemo odmah ovu dvojku na levu stranu i sve svesti na zajednički imenilac. Zajednički imenilac će biti 2x1, x2. Prvi razlomak smo proširili sa 2x1, dakle 4x1 na kvadrat, plus drugi smo proširili sa x2, dakle x2 na kvadrat, i dvojka kad pređe levo bit će minus 2, kada dođe na zajednički imenilac, dakle minus 4x1, x2, sve ovo manje ili jednako od 0. Primetit ćete da izraz u brojicu ovog razlomka zapravo predstavlja kvadrat binoma, te imamo 2x1 minus x2 pa na kvadrat kroz 2x1 x2 da je manje ili jednako od 0. Brojilac ovog razlomka je kvadrat binoma, što znači da je uvek veći ili jednak od nula. A ako hoćemo da čitav razlomak bude manji ili jednak od nula, tada imenilac mora biti negativan. Dakle, imenilac mora biti negativan. Dakle, koji su slučajevi koji nam odgovaraju? Pa najpre nam odgovara da brojilac bude jednak nuli, budući da je znak na jednačine manje ili jednako, dakle, brojilac sme da bude nula. Dakle, može biti da je 2x1 minus x2 jednako 0. I drugi slučaj, ako 2x1 minus x2 nije 0, zanima nas kada je x1 puta x2 manje od 0. Napisat ćemo to ovako, dakle 2x1 minus x2, ako već ovo nije 0, onda mora biti x1 puta x2 manje od 0. Dvojka ne menja ništa. Dakle, uradit ćemo najpre ovaj prvi slučaj, a zatim ćemo raditi drugi slučaj. U prvom slučaju 2x1 minus x2 jednako 0 i znamo da je x1 plus x2 jednako minus 2 minus m. Ako saberemo ove dve jednačine, dobit ćemo da je 3x1 jednako minus 2 minus m, odnosno x1 je minus 2 plus m kroz 3. Ovu vrednost x1 zamenit ćemo, recimo, u prvu jednačinu, te ćemo dobiti da je 2 puta x1, dakle bit će minus 4 plus 2m kroz 3, minus x2 jednako 0, odnosno da je x2 jednako minus 4 plus 2m kroz 3.
vrednosti x1 i x2 koje smo upravo dobili, da bi izračunali vrednost parametra m, vratit ćemo u proizvod rešenja kvadratne jednačine, te imamo da je minus puta minus je plus, pa ćemo sa leve strane imati 2 plus m kroz 3 puta 4 plus 2m, dvojku možemo odmah ispred zagrade, 2 puta 2 plus m kroz 3 je jednako minus 6m na kvadrat plus 11m minus 3. Znači, obrisati ovaj drugi slučaj, zapravo ćemo ga pomeriti malo. Pomerit ćemo ga još malo, ako to uslovi budu dozvoljavali, pa ćemo vidjeti kasnije gde bude mesto da ga smestimo. Dakle, pomnožit ćemo sa 9, ovu jednačinu ne bili se oslobodili imenijaca, te imamo sada 2 puta 2 plus m, pa na kvadrat, jednako je minus 54m na kvadrat, plus 99m, minus 27, i kada kvadriramo levu stranu i sve prebacimo levo, imat ćemo m na kvadrat puta 2, to je 2m na kvadrat, i ovih 54, 56m na kvadrat, dvostruki prvi puta drugi je 4m, puta 2, to je 8m, minus 99, to je minus 91m, i drugi na kvadrat je 4, zapravo u slučaju prvi na kvadrat je 4 puta 2, 8, i ovih 27 plus 35 jednako 0. Dakle, treba rešiti ovu kvadratnu jednačinu, vidite da su koeficijenti lepi, međutim, ono što uvek treba prvo da pogledate kod ovakvih koeficijenata, jeste da li možete da odredite neku nulu na pamet. Ukoliko je m jednako 1, 56 plus 35 je baš 91, pa će vrednost ovog izraza biti 0, što znači da ako hoćemo da rastavimo ove trinomne činioce, u jednoj zagradi mora biti m minus 1, po Bezuovom stavu, ako vam je tako lakše, a u drugoj zagradi, prosto da bi dobili vodeći koeficijent 56, mora biti 56m, a da bi dobili slobodan član plus 35, minus 1 puta minus 35 je baš plus 35, dakle jednako 0. Odavde dobijamo dva rešenja, m jednako 1 ili m jednako 35 kroz 56, naravno, možemo skratiti ovaj razlomak sa 7 i dobit ćemo 5 osmina. Dakle, ukoliko je m jednako 1 ili m jednako 5 osmina, brojilac, da se vratimo, dakle, brojilac će biti 0, pa će nejednakost biti tačna. Dakle, ovo su dva rešenja našeg uslova i sad dolazimo do ovog drugog slučaja. Evo njega ćemo ovde, nadam se da će biti dovoljno mesta. Dakle, šta se dešava ako brojilac nije 0? Tada imenilac mora biti različit od 0. Imenilac mora biti manji od 0, tačnije. Te imamo x1 puta x2, to je minus 6m na kvadrat plus 11m minus 3 manje od 0. Pomnožit ćemo sa minus 1, nejednačinu da sklonimo prosto ovaj minus, i nejednačina sada glasi 6m na kvadrat minus 11m plus 3 je veće od 0. Diskriminanta ovog kvadratnog trinoma je 11 na kvadrat, to je 121, minus 4 puta 6 puta 3, 4 puta 6, 24,
puta 3, 72, dakle diskriminanta je 49. Što je, ako baš želite, 7 na kvadrat. Što znači da je n 1, 2, dakle nule ovog kvadratnog trinoma su 11 plus minus 7 kroz 2a, to je 12, pa je m1 jednako 18 kroz 12, ili 3 polovine posle skraćivanja, a m2 je 4 kroz 12, ili 1 trećina. Dakle, u drugom slučaju, rastavili smo ovaj kvadratni trinom na činioce, pa kako je vodeći koeficijent pozitivan, odgovarajuća kvadratna funkcija je konveksna, presek sa M8 su tačke 1 trećina i 3 polovine, a nas zanima vrednost M kada je taj trinom pozitivan. Dakle, od minus beskonačno do jedne trećine unija, tri polovine do plus beskonačno, to ćemo sada i zapisati, dakle M pripada od minus beskonačno do jedne trećine unija od tri polovine do plus beskonačno. Skup rešenja predstavlja uniju pojedinačnih rešenja, dakle uniju ovih zelenih rešenja, da tako kažem. Jedan se nalazi između jedne trećine i tri polovine, a pet osmina je svakako, dakle jedan bolje da bude ovde, a pet osmina je svakako veće od jedne trećine i manje je od 1, dakle 5 osmina je ovde, što znači da je naše konačno rešenje m pripada skupu od minus beskonačno do jedne trećine unija elementi 5 osmina i 1 unija interval od 3 polovine do plus beskonačno. Dakle, ovo bi bilo konačno rešenje našeg zadatka, što znači da je konačan naš ujedno i tačan odgovor. Da vidimo gde, nije pod A, nije pod C, nema pojedinačnih slučajeva, nije pod E, nije pod D. Dakle, da vidimo od minus beskonačno do A, unija B i C i unija od D do plus beskonačno, dakle naš konačan odgovor je pod B. Hvala na pažnji i pozdrav!